Ovde smo prošli desna tunelska cev ili desni tunel, a sad ulazimo u levi tunel Sarlah. Samo ulaz, naravno. Sve je unutra isto kao i u onom tamo. Evo, ovde nema nikoga. Kao mači oči, ovo svetlo u mraku. To tamo u onom tunelu nisam vidio. Em posao, em rekreacija. Lepo i korisno. Odatle smo ušli. Sve više evropskih stvari ima u Pirotu. Dobit ćemo i evropski tunel. Znate ono svetlo na kraju tunela, enog? U životu toga često nema. Sve je počelo 15. oktobra 2013. A do kraja godine bi trebalo da bude gotovo. To je to, dragi Piroćanci. I ne samo Piroćanci. Dobar dan, sreće radi. Dobar dan. Šta se radi ovde? Pozdrav, šef. Evo neke šahte. Šahte? Da. Za? Za struju. Kablovi. A, vidi se, da. Energetika. Evo ga, Sarlah. Ni slutio nije šta će da mu radi. Ušli mu u utrobu.